Prva faza je rađena još 2017. godine. Nakon toga smo mi zajedno sa kancelarijom radili na izradi projektne dokumentacije koja je jako zahtevna kada se rade projekte sa kancelarijom. Tako da su nam oni odobrili sredstva u visini oko 60 miliona dinara. To je procenjena vrednost, ali posle javne nabavke ćemo znati koja će biti izvođačka vrednost. Ja se nadam da će ovog puta biti uspešna javna nabavka i da ćemo početkom godine konačno imati izvođača radova za tu drugu fazu i naravno prilagoditi i deci njihovim raspustima i slobodnom vremenu, tako da neće to smetati u nastavi. Škola mladosti posle rekonstrukcije postala u potpunosti funkcionalna i prilagođena deci koja pohađaju ovu školu, ali ono što definitivno fali jeste ta fiskulturna sala, eto i tu je naznaka da će i to biti realizovano. Tako je, škola mladosti u potpunosti objekat škole rekonstruisan, povezan je i na gradsku toplanu, odrađen je energetski pasoš, tako da je to druga škola u Pirotu, pored škole Sveti Sava koja posjeduje i taj sertifikat kao energetski efikasna škola. Nažalost, škola Mladost nikada do sada nije imala fiskulturnu salu i smatram da je to jako potrebno da njima obezbedimo što bolje uslove. Kancelarija je imala sluha za to, tako da ćemo potpuno novu halu napraviti, ali urediti i kompletno dvorište škole Mladost, tako da ćemo tu moći imati i inkluziju dece iz naselja i škole gde ćemo zajedno da se igraju.